За рок-н-ролу бирото нема зиме. У то су могли да се увере сви који су у суботу присуствали концерту групе Rusty Strings. У клубу Rolling Wheels више од 150 заљубљеника у ову врсту музике. Међу њима више генерација, од тинеџера до оних који увелико газе шесту деценију живота. Било и гости из суседне Бугарске, байкери су стигли чак из Бургаса. Предгрупа Ignited сјајна, посебно имајући у виду да је реч о тинеџерима од 15 до 17 година. Жестоко метал свирком загрејали су дланове присутних и наговестили лепу будућност. Rusty Strings су шестогодишњицу постојања бенда обележили сјајним наступом. Актуелна постава Слободан Костић, Милан Манић, Горан Цветковић, Миша Голубовић и Дејан Ћирић током два сата свирке никог није оставила равнодушним. Брижљиво припремљен репертоар са старим хитовима, али и неким новим песмама. Наравно, било и сјајних обрада рок и блуз стандарда, песама Джими Хендрикса, Биби Кинга, Джеј Джеј Кејла, групе Крим, али и Дарквуд Даба. Све то зачињено изузетним импровизацијама, па и реакција публике била на нивоу. Rusty Strings имају и сјајне текстове, од добро познатих пошалица на пиротском дијалекту до ангажованих песама које терају на размишљање. Од прве до последње песме, вероватно њиховог највећег хита испред мене две су стазе, рекли бисмо да није било слабог места. Јасно се примећује велика километража, су занад пекли бројним наступима, штета што их није још више. С нестрпљањем чекамо и нове песме, које ће, надамо се, бити најава изласка и њиховог албума у скоријој будућности. Нека срећу жене газделе.